Moje poštovanje, hvala na gostoprimstvu i hvala na želji da, da i vi iz iste fotelje progovorite za građansko novinarstvo. Pa ispade kao da imamo tu jednu fotelju, ono, za slikanje. Evo, fino, evo, samo ste zamijenili mjesto, ono, sad je Ivan levo od mene iza kamere, vi ste sad u kadru. U stvari vi ste drugi bračni par koji intervjuišem, da kažem, u kratkom vremenskom periodu. I ono prvo pitanje koje sam vam poslao jeste kad ja gledam vas iz daleka, pada mi na pamet ta reč spresatura koju sam, ja mislim, od vas i čuo prvi put. Vas u kontekstu zajednice, vas, konkretno sad govorim samo o vama, Monja, način na koji vi govorite, pišete o Ivanu, na koji se prožimate kroz ono što je primarno, da kažem, njegov posao. To je ono što gleda iz daleka, a kako je izbliza i kako biste vi to opisali prvo, da li sam, ono, sam barem na tragu kad kažem da je ta reč onako nekako dobro opisuje vas. Pa dobro, mislim, ja moram priznati da sam ja možda dvema osobama u životu delila kompliment da mi se čine da su dostigli taj nivo sprecature. Mm-hmm. Mislim, to je jedan termin behavioralne estetike koji je skovao jedan italijanski pisac renesansni u knjizi koja zapravo trebala služi kao vodič za idealnog dvoranina. Sprecatura je zapravo jedna vrsta nonšalanci i lakoće sa kojom čovjek nosi život. Uprkos tome što svi znaju da je bilo potrebno dosta poteškoća da se dođe do nekih postignuća do kojih je ta osoba došla, ta osoba to uspeva nekako da nosi sa lakoćom. I ja mislim da su takvi ljudi zapravo dosta retki. Mislim da se mi tu baš i ne uklapamo u opis i nije slučajno da je termin italijanski i nije slučajno da je vezan za nekako taj kulturno-istorijski period koji je bio sklon estetizaciji svega, mislim, pa i ljudskog ponašanja, jel? Tako da kod nas je to pre nekako spremnost da se predura. Znači, zato što mi, kažem, pripadamo potpuno drugom kulturno-istorijskom kontekstu. Tako da ne znam, pritom je to kod mene još i dodatno specifično, zato što sam ja Srpkinja iz Hrvatske. Dakle, ja sam pripadnik jedne zajednice koja je nekako u poziciji, ajde da kažemo, dvostrukog isključivanja. Mm-hmm. U Hrvatskoj smo bili Srbi, ovdje smo izbjeglice i ni jedna ni druga većinska zajednica o nama zapravo ne zna naročito mnogo, kako se ispostavilo. Istovremeno, mi smo zajednica koja je bila izložena dvama velikim stradanjima u 20. veku, mislim pre svega na genocid nad Srbima u nezavisnoj državi Hrvatskoj, a zatim na etničko čišćenje 95. godine. Tako da ne postoji, kako bih rekla, pojedinac ili porodica ko nema nekoga na spisku žrtava u Drugom svjetskom ratu. Ja imam dosta članova porodice koji su na spisku žrtava logora Jasenovac i ko nije imao nekoga u koloni. Mm-hmm. E sad, taj narod odande je onda verovatno zbog te silne koncentracije na opstanak učinio sve da izbegne mentalitet žrtve. Mm-hmm. Tako da su to principijelno ljudi koji su prosto mentalitetski, oni se nikada ne žale. To je jedan prilično nezgodan i naporan coping mehanizam sa onim što im se svima dogodilo, što nam se svima dogodilo. Nije baš najzdraviji, kako rekla, način za nošenje traumama, ali je to tako kako jeste. Tako da to nije sprecatura, već više zabrana samom sebi, mislim, da se žališ, jer veruješ da ukoliko se na bilo šta požališ, da ti to na neki način
ugrožava energiju potrebnu za opstanak. I ti ljudi su u jednom modu opstanka, kako bih rekla, jako dugo, zato su mnogi od njih tako u izbjeglištvu uspešni. Mm-hmm. I postižu više od drugih. Jer jednostavno ne mogu da, kako rekla, da izađu iz toga da u životu kao mora da se opstane. I to mnogo potroši malo osjetljivije pojedince, kako bih rekla. Zato kažem da to nije baš, kako bih rekla, najzdravije. Ali to je ono, ona filozofija, otprilike moje babe, koliko moraš predurata da ne paneš. To je, mislim, tako da, to sprecatura je, kako bih rekla, jedan mnogo preelegantan, kako bih rekla, i suptilan izraz za ovo zapravo što mi nosimo. Sad ja sam imala sreće nekako da se sretnem sa Ivanom, pa da me taj njegov malo opušteni odnos prema životu zapravo oplemeni. Mm-hmm. Jer ono što nas uči i nekakva, da kažemo, mislim, kako rekao, to je čisto neurobiološka činjenica, vi kada prvi put progovorite o nekoj teškoj traumi, vaš organizam će reagovati na sličan način kao kada ste je doživljavali. Mm. Znači, nivoi hormona stresa, sve će to, kako bi rekla, se podigne. Ukoliko nastavite to da ponavljate, i to i postoji takva i terapija, dakle, pod rukovodstvom terapeuta, ako nastavite to da ponavljate u detalje tu traumu, taj odgovor će biti sve manji i manji. Mm. Tako da ja mislim da je zdravo govoriti o stvarima koje su teške, da je zdravo ponavljati ih, obrađivati ih nekako. I sve ono što ja nisam imala možda kod mene u porodici, da se o tim nekim teškim stvarima govori koje smo proživeli, upravo zato što smo u modu opstanka pa ne možemo o tome da razgovaramo međusobno, meni je tu neki ventil pružio Ivan. I onda u toj nekoj kombinaciji, pritom je on veoma duhovit, mislim, sad ga puštam ovdje da ćuti, ali on nekako ume nekako i tim humorom da nadiđe sve te stvari. I mislim da je to nekakav, da kažemo, amalgam pre nego sprecatura. Pa ajde da vratit ćemo se posle na Ivana i kako je došlo do vaših poznanstva sada i braka. Kako je izgledalo vaše odrastanje? I šta je to značilo tada biti Srpkinja u Hrvatskoj i kako sad vama deluje kad se vraćate? Malo prije smo govorili da je vaš film emitovan na dosta mjesta u Hrvatskoj. Pa to je jedna strašno slojevita i kompleksna priča. Mislim, to je ono za poseban intervju. Mislim, kako bih rekla, postoji razlog zašto se tamo niko nije vratio. Mm-hmm. Ja mislim da je ta dvostruka trauma zapravo kod dosta ljudi stvorila to osjećanje da je pametnije da se to jednostavno završi time što će oni da žive negdje drugde. Mm-hmm. Mislim, a ne na tom prostoru. To je zaista nekakva zemlja koja nas kao da nije držala. I meni je teško, mislim, da govorim o tome i da pričam o tome. Teško mi je da odem tamo. I dalje, svaki prelazak granice je prilično traumatičan, mislim. Zato što tu se čovjek susretne, ja mislim da prosto svako od nas to ima u nekoj meri. I ti kad odeš u Aranđelovac, mislim, ti samo doživiš, kako bih rekla, to u jednom smanjenom intenzitetu, taj susret sa prolaznošću. Ovdje je to, kako bih rekla, pojačano do jednog nesnosnog doživljaja u kome čovjek dođe na zemlju na kojem je živo, na kojoj je živo ne samo on, nego svi njegovi preci, onoliko kolena unazad koliko pamti, i susretne ga ta pustoš i to stravično osjećanje uzaludnosti. Tako da je svaki odlazak tamo zapravo suštinski veliki ispit vere, jer se na vas prosto spusti ta uzaludnost. Zapita se čovjek, mislim, šta su se ove generacije radile ovdje? Mislim, morale su ovu zemlju, radile su ovu zemlju. Mislim, čemu sve to na kraju? Sad smo došli dotle da će
na posledku i ti grobovi zatraviti, ko što su zatravila i ta sela, mislim, to je jedna pustoš tamo, nema bukvalno ničega, neki život koji se nešto pomalja. Još je sad bio i taj zemljotres, to je poslednja stvar koja se dogodila. Tako da tu čovek treba da se održi, tu je Božje prisustvo izuzetno intenzivno, ali intenzivno je na način koji je čovek koji jedva izdržljiv, kako bih rekla. Tako da, to je, kažem ja, izuzetno kompleksna tema. Mislim da svako u životu dobije, kako je kad oseti, delić toga. Jer zavičaj je uvek za svakog od nas prostorno-vremenska kategorija. On nije samo prostorna kategorija i ti kad se vratiš u Aranđelovac, ti isto to osjetiš. To osipanje, kako bih rekla, sopstvene egzistencije. Jer je tu neko vreme koje si... A nismo samo rekli u kom ste vi mestu rođeni? Ja sam rođena u Zagrebu, ali sam živela u Sisku do 1991. do početka rata. I cela moja porodica su Srbi sa Banije. Znači i po ocu i po majici, mislim, generacijama unazad. Tako da kažem, to je zaista neko osjećanje da nas ta zemlja nije nekako držala. E sad ima u tome i nečeg oplemenjujućeg. Jer kada čovjek to doživi, on zapravo, kad stekne taj neki, ajde kažemo, izbjeglički identitet, to je jedna posebna vrsta apatridstva zapravo, gde čovjek ima mogućnost da se, da pokuša da se veže za neke druge neprolazne stvari. Znači, to je zapravo jedino što ti nekako i preostaje. Tu ti onako, tu nekako stojiš ogoljen. A zašto ste se vi vezali? Pa ja sam se i vezala za Boga, mislim. To u današnje vreme nije baš ono kao popularno kazati, mislim, deluješ ono kao da nisi sasvim normalan. Ali u principu to je tako, mislim. Meni je taj susret sa Bogom zapravo bio velika uteha. I do dana današnjeg mi je to ostalo možda, verovatno, i jedina stvar za koju se držim. Znači, to je nešto što... To je jedan prostor u kome ja imam kome da se obratim i da nekako istresem sav taj haos naše egzistencije, mislim, u kome mi živimo. Znači, meni je potpuno logično, pošto ja nisam odgajena kao hrišćanka, mislim, čak ni običajno, ja sam zato recimo dosta ravnodušna prema običajnom toj strani vere, zato što prosto nemam nikakav emocionalni odnos prema tome, mislim, svejedno mi, jer nisam tako rasla, mislim. Ali ova suštinska stvar, to je ono što me zapravo drži, jer tu mogu prosto da iznesem svoje nemoći, mislim. A već i deo vremena, mislim, se osjećam nemoćno, mislim, kako bih rekla, čovjek gleda taj svet, gleda šta smo mi od njega napravili, pa da smo mi vrlo skloni da krivimo nekako Boga za naše sopstveno ustrojstvo sveta, pošto civilizaciju u kojoj živimo nije izgradio Bog, mislim, izgradili smo je mi, samo što smo vrlo neskloni da prihvatimo odgovornost za to. Tako da, to je ono zašto sam se ja, kako bih rekla, privezala, kanal na koji sam se nakačila, što bi se rekla. Razgovarao sam dosta ljudi, pa dosta ljudi, intervjuisao sam koji su došli iz Hrvatske, da li pre, da li kasnije, kako ko. Imaju oni koji su dva put isterani, imam i takve. Protaž Žarko Skoković, on je uspeo, mislim, desilo se da su ga dva put proterali iz Slavonije, jer su posle prvog puta vratili ga da živi sa tim, svim dželatima i svim tim. A vi ste i radili, sad idemo baš hronološki, kako sam ja i poslao vama pitanja, radili ste i film o Jasenovcu i tu priču. Kako vama to deluje? Ne znam da li je neko od vaših ostao živ, pa da je morao posle da živi, da kažem, okružen dželatima, i da li ste uspjeli da skupite ta svjedočanstva? Kako to izgleda? Prije nama je nezamislivo danas da se javimo komšiji na ulazu, ako smo se dan pre sporečkali oko parkinga,
A da ne govorimo o nekom da ti spali kuću i da se sutra vratiš da živiš pored njega. Pa, mislim, kako bih rekla, to je istorija svih naših ratova. To su bili ratovi između komšija. I ovaj rat 90-ih je bio rat između komšija. To je, po mom mišljenju, znači ja sam pokušavala zaista da shvatim, pošto to se desilo kad sam imala 13 godina, je počeo rat. I zapravo, mislim, meni je teško da to ne doživim kao jedno gotovo mesečno zbivanje. Jer to što se tu dogodi u ljudima nije sasvim od ovoga sveta. Tako da ja spadam u onu grupu ljudi, ne znam da li ih još ima, ali je moja pretpostavka, mislim da verovatno postoje, koji su prvo poverovali u đavola pa posle toga u Boga. Jer sam pokušavala sebi kao dete da objasnim šta se zapravo tu događa, šta se sa ljudima događa, kako je moguća takva jedna, kako bih rekla, demonska promena koja ne može da se objasni isključivo psihološkim razlozima. Mislim, možda neko može. Mislim, mene ta objašnjenja jednostavno, očigledno, nikad nisu nešto preterano zadovoljavala. Tako da sam se ja prvo kao vrlo mlada zapitala na tom prirodom zla. A čovjek kad se zapita do prirode zla i dođe do nekakvog objašnjenja o njenom poreklu koje ga zadovoljava, onda mora da se zapita i o prirodi dobra. Tako čovjek dođe do Boga obilaznim drumom. Ali dođe, mislim. To je, ja ne znam, mislim, kako staviti te porive nekako pod kontrolu. Znači, to postaje sve izazovnije kako se vreme ubrzava i kako se stvari u svetu komplikuju. Jer promene koje svedočimo se odvijaju brže nego što smo mi sposobni da ih objektivizujemo. Znači, naša saznanja iz psihologije, iz sociologije, iz svih drugih, mislim, iz studija kulture, nebitno, iz svih drugih srodnih nekih humanističkih disciplina, kasne pomalo za ovim trenutkom. Ovaj trenutak nas sada prevazilazi i mi zapravo nemamo sasvim jasnu predstavu o tome šta se događa. Dakle, ovo su nekakvi jedinstveni događaji, jedinstven trenutak, revolucionarni trenutak ako hoćemo, jer mi živimo u četvrtoj industrijskoj revoluciji, u informatičkom dobu. Znači, stasala je prva generacija dece koja ne pamti svet bez interneta. Ne zna kako izgledao svet bez interneta. Znači, njihov doživljaj sveta je dubinski posredovan tehnologijom. A mi koji smo odrastali, kako bih rekla, pre nego što se tehnologija toliko razvila, nemamo kapacitet do kraja da razumemo šta se događa. Istovremeno, svi naši destruktivni porivi su ostali nepromenjeni. I sad, u tom kontekstu, treba promišljati, mislim, što ti kažeš. Upravo to, mislim, kako je to moguće da neko ko te deložirao ili isteravao iz kuće ili ko je bio tvoj dželat, bude neko koga srećeš, mislim, na ulici. A to se događalo u ovim našim ratovima i tu nema nevinih, znači. Tu je bilo, znači, toga i na našoj strani, i na suprotnoj strani. Znači, sve u svemu, ono što je izvesno, to je da se rat ne završi onda kada se završi, kada ono u istorijskoj knjizi stoji, završio se, mislim, nego on nastavi dugo da besni u ljudima. I proces oporavka od te mržnje traje generacijama, znači. Naši prostori su ono svedočanstvo o tome. Zato je, recimo, strašno sad ovo što se događa, na primjer, u Ukrajini. Zato što ta vrsta, kako bih rekla, reza i razdvajanja između dve bratske kulture, dva bratska naroda koja, mislim, potiču iz istog korena, to je nešto što će trajati decenijama. Znači, decenijama, jer
sve neke kreativne, potencijalno, kako reka, kreativne snage u društvu se onda troše samo na popravljanje štete. I vi imate, kako bih rekla, generacije i generacije ljudi koji samo popravljaju prethodno nastalu štetu. A sad ste rekli doživljaj sveta, pomenuli smo, to jest ja sam pomenuo film o Jasenovcu koji ste radili zajedno sa suprugom. Iz razgovora sa svim tim ljudima, sa svim tim žrtvama, kako vama deluješ, kakav je njihov doživljaj sveta nakon svega toga? Pa mislim, meni, ja sam to pre svega mislim imala u kući, mislim. Nije se o tome mnogo međusobno razgovaralo. Upravo iz tog odbijanja da se uđe u bilo kakav mentalitet žrtve. Jer to je onda jedna stigmatizacija i osjećali su da ih to slabi. Drugo, to je bilo jedno kolektivno iskustvo. Znači, iskustvo kroz koje su prošli svi, koje su proživjeli svi. Dakle, vi sad, na primjer, ne znam, nija. U selu moje babe, mislim, svaka kuća je prošla kroz to iskustvo. Zašto bi oni međusobno o tome razgovarali? Ikada. Dakle, to smo prošli, sad idemo dalje. Gradimo, obnavljamo, izgrađujemo iz početka život i šta znam. Oni su bili veoma, veoma usmereni na to. Znači, razvili su jednu neverovatnu količinu rezilijencije na tu traumu. Znači, to je zaista, mislim, potpuno neverovatno, mislim, kad ih slušate. Nisu razvili mržnju. Mislim da to nerazvijanje mržnje je bilo deo te rezilijencije, deo tog, kako rekao, otpornosti. Mislim da bi se život dalje nastavio. Mislim, najveći deo tog projekta zapravo je nekako nosio Ivan. I on je gledao da tu mene zaštiti malo od tih priča. Uvijek je sa slušalicama slušao ako je nešto radio, sortiranje materijala kod kuće, mislim, u montaži. Upravo zato što su te priče meni intimno bliske, kako bih rekla. Zato što to nekako, to postoji u mojoj porodici i onda to uvek malo retraumatizuje. Nije ti baš lako, mislim, to da slušaš. Tako da sam ja nekako već, kad smo se približili nekom krajnjem proizvodu, tada sam mogla da pogledam to što je snimio. I mislim da to što je uradio izuzetno po više osnova. Znači, prvo zato što su uhvaćeni u nekom posljednjem trenutku, biološkom, kada još mogu da govore. Većina tih ljudi je, mislim, do sad već pomrla ili ne bi bila u stanju da da tu vrstu svedočenja. I drugo, zato što je ovo prvi filmski projekat koji je u potpunosti fokusiran na žrtvu. To je mnogo, mnogo važno da prosto, jer, mislim, taj narativ o Jasenovcu, o genocidu nad Srbima, uvek nekako kontroliše politika kod nas. Ona to radi na iznimno glupa, povremeno i opasan način. I onda nekako u svemu tome nestanu ljudi koji su zaista to proživeli, mislim, nestanu stvarni glasovi tih ljudi. I mnogo je važno što je njima o tim projektom na neki način vraćen glas. Mi veoma loše stojimo sa kulturom sećanja. Generalno, kao zajednica, sad dalo bi se diskutovati zašto je to tako. Ja stvarno ne bih znala, mislim, sasvim jasno ni da kažem šta je po sredi, jer mi smo nekako kultura i narod koji u svom iskustvu ima vrlo brižljivo sećanje na pojedinačno na mrtve, kako bih rekla. Mislim, ja ne znam, nijednu porodicu koja ne odlazi na groblje i nema neki, kako bih rekla, i obredni svaki drugi odnos prema onima koji su umrli. Zašto kao zajednica imamo takav odnos prema tim nekim većim stradanjima i zašto to ne umemo da kultivišemo i da artikulišemo kako treba? Mislim, do neke granice razlozi su možda bili u istorijskom smislu ideološki, politički i tako dalje, od neke granice više nisu. Znači, prosto ništa nas ne sprečava da se posvetimo tome malo više. Jer ovo što smo mi radili je bio nekakav, ajde da kažem, pojedinačan
lični projekat. To su projekti kojima bi trebalo da rukovodi država. Država ima institucije, ima ljude koji su plaćeni da se time bave i trebalo bi takve stvari, između ostalog, da, da radi malo efikasnije. Sad možda se nešto promeni u budućnosti, mislim, hajde da se svi nadamo. Mi smo ovo uradili zato što ne bi niko drugo i radio i zato što više nije bilo vremena, jednostavno moralo je da se uradi. Kada ste zavoleli pisanu reč? Pa ja mislim da sam ja književnost zavolila pre nego što sam zapravo znala da čitam i pišem. Kad sam bila mala, čitane su mi priče iz davnine Ivane Brlić-Mažuranić. I to je do dana današnjeg meni nekakvo, kako bih rekla, možda, ajde da kažemo, najintimniji jezik, melodija tog jezika iz te njene knjige. A onda, na primjer, kad sam imala 10 godina, kupili su mi najlepše priče klasične starine Gustava Švaba. To je bilo božanstveno izdanje Grafičkog zavoda Hrvatske. Mislim, i kad smo otišli u izbjeglištvo, mnogo sam žalila što nisam ponela te knjige. Mislim, čovjek kad ode u izbjeglištvo, žali za mnogim stvarima. Mog zamišljaja što nisam ponela ovo ili ono, kako nisam shvatio. Zato što, naravno, misli da će se vratiti, mislim. Mislim da se uvek misle da će se vratiti i onda, mislim, sve to nekako ostane. Zato mnoge izbjeglice, ja mislim da steknu fobiju od pakovanja. Ja sam dugo imala baš fobiju od pakovanja. Kad god treba da se pakujem, imam anksiozni napad. Mislim, kao, znači, nemam ono kao grozicu putnu, kao da mi je frka od putovanja, nego mi je frka od pakovanja. Ali, mislim, i onda prosto kod mene je sve nekako išlo u tom pravcu. Kad smo došli ovde, ja sam pisao se za klasične jezike Filološke gimnazije. Tu mi je književnost predavao doktor Aleksandar Jovanović, pokojni, koji je učinio jednu drugu mnogo važnu stvar za mene, upoznao me s Ivanom, jer mu je Ivan isto bio đak, samo u drugoj instituciji. On je bio od najveći stručnjak za poeziju srpskog neosimbolizma i bio izuzetan profesor književnosti. I mislim da me on nekako usmerio na te studije. I ja sam na kraju dogurala do doktorata. U životu sam se bavila uređivanjem udžbenika iz jezika i književnosti. To mi je neko bio primarni posao. Ali ja sam sebe uvek, kad bi moram sebe da definišem ono u jednoj reči šta ja radim, čime se ja bavim uopšte, ja bih rekla da sam čitalac, mislim, da čitam. Kod mene je samo u jednom trenutku došlo vreme za pisanje. Zato što nekako za sve mora da se ispuni vreme. Mora da se ispuni nekako, ajde kažemo, punota vremena. Znači, ja sam prvo mnogo očigledno živela i čitala, a onda je došlo tek vreme da se piše, mislim. Puno sam uređivala nekakve tuđe tekstove i šta znam. A onda je došlo vreme, mislim, da ja objektivizujem neka svoja iskustva u književnom tekstu, mislim. Ali sam pre svega uvek sebe doživljavala kao nekoga ko čita. I ono što je jednu važnu stvar koju je za mene učinio taj profesor Aca Jovanović. Važna stvar je bila ta što sam zapravo shvatila što me on naučio da je za čitanje potreban talenat kao i za pisanje. Znači, čitanje, pomno čitanje, razumevanje i sposobnost da se tumače knjižno-umetnički tekst, bez obzira što predstavlja neka skup kompetencija za koji se ljudi školuju, na posledku se ipak svodi na talenat da to radite. Znači, da biste bili talentovan hermeneutičar, tumač, jednostavno morate da budete, kako bih rekla. Morate da budete za to. Znači, nije to nešto što kao može u krajnjem zbiru da se nauči. I mnogo mi je pomoglo to što sam to veoma rano shvatila. Tako da, ja sam uvijek osjećala da je to nekako moj najvažniji dar. Dakle, ne sad kao dar nešto da pišem i tako dalje, nego dar da čitam i da tumačim, mislim. E sad, ne znam, sad je došlo vreme da se napiše nešto. A i pre pisanja, koje su to knjige koje iznova tumačite? Pa to je sad, to je jedna onako čudna, mislim, čudna situacija, mislim.
jer ja sam, mislim, jedan deo života, jedan dobar deo svog života ja sam čitala po zadatku. Znači, mislim, ono, polažeš ispite, uređuješ nekakvu ediciju, pa čitaš po zadatku, pišeš doktorat, pa čitaš hiljade i hiljade stranica po zadatku i tako dalje. I u jednom trenutku kad su se, pa onda nemam pojma, radiš scenariju, nešto pa istražuješ, pa čitaš po zadatku. I tako. I onda čudne se tu stvari dogode kad se isprazne svi ti zadaci. Onda pogledaš tako s kojim si piscima nekako onako ostao i kome se tu nešto vraćaš. Mislim, Ivan V. Lalić je moje stalno štivo. Ali Ivan V. Lalić u mom nekakvom, ajde da kažemo, ličnom, tom nekom, ajde kažem, literarnom kanonu, mislim, on je nekako po stranci od svega, zato što to je zaista poezija koja se čita kao molitva. Mislim, to je potpuna izuzetnost, to da srpska kultura ima takvog jednog pesnika. To je stvarno meni uvek iznova, kako bih rekla, neverovatno pomalo. A onda, kažem, događaju se te čudne stvari, evo da sad već proteklih nekoliko godina posegnem tako za nekom knjigom koju onda posle kao nekog vremena ostavim da bi ponovo čitala Markesa. Znači, i to mi je tako čudno, rekao, Bože, ovaj Markes je ko neka droga, mislim, čitam ga iznova, znači, ja ne znam sasvim jasno zašto ja to radim. Mislim da je do toga što on je prosto pisao na jedinstven način, ta njegova slika realnosti, mislim da mi se veoma u tom svom upravo magijskom elementu poklapa sa načinom, na primjer, na koji je moja pokojna baba Draginja doživljavala svet. I ja mislim da ja zbog toga njega čitam, zato što on uspeo nekako da taj doživljaj fiksira u knjižnom tekstu. Moguće da ga čitam sada iznova zato što je meni to potrebno da bih ja nešto fiksirala u svom knjižnom tekstu. Pa mi način na koji on to radio pomaže. Jer često su drugi tekstovi, drugi pisci i tako dalje zapravo katalizatori za nekakav naš rad. Mislim, pomažu nam u kreativnom procesu. I pošto mene mnogo muči ta knjiga koju pišem, a koju nikako da napišem, koju nisam napisala, to su ti Jel miševi na mostu. To je ta zavičajna proza, kako to zvuči. Onda mislim da meni zapravo tome Markes pomaže. I da ja onda neprekidno vadim knjige iz tog kompleta i kao daj ponovo kao da vidim ovo, mislim. A stvarno je potpuno onako božanstveno lud pisac, mislim. Tako da, eto, sad izdvojila bih to, mislim, čitam je još to što drugo, ali ovo je nešto što me sad kao čačka da čitam. A šta vas muči u pisanju? Šta je to što pisca može da muči? Pa, mislim, čovjek treba da otkrije, mislim, nekakav svoj stil pisanja. Mislim, stil zapravo rada, procese rada. Ja to tek sad zapravo otkrivam. I, mislim, ja sam pripremila sad knjigu drama koja je gotova i tako dalje. Radila sam filmska scenarija, svašta nešto i radim te Miševi na mostu. I sad konkretno, Miševi na mostu su autofikcija. Ja imam određene negativne stavove prema autofikciji koja je postala vrlo popularan žanr. Mislim, da sad ne objašnjavam, mislim, zašto, mislim. Veliki deo tih tekstova ima ono što ja zovem višak stvarnosti, a manjak umetnosti, mislim. Tako da nekako moji stavovi o autofikciji dobrim delom proizilaze verovatno iz kišovih stavova o autofikciji. Pošto sam na kišu masterirala, jako dobro poznajem njegovo delo, dobro poznajem njegovu neku autopoetiku. Znam način koji je on o tome razmišljao i slažem se. Prosto nešto da bi zaista vredilo mora da prođe ozbiljan proces umetničkog preoblikovanja. Da bi bilo vredno čitanja. Da bi uopšte moglo da se, kako reka, kvalifikuje kao knjižno-umetnički tekst. Jer knjižno delo je pre svega jezičko-umetničko delo. Znači, morate umeti da koristite jezik na određeni, kako bih rekla, način koji u onome koji čita
izaziva određeni estetski efekat. Mislim, prosto bez toga nema smisla. A onda kada čovjek za sve to tako blisko koristi svoje lično iskustvo, to meni lično predstavlja problem, da se vratim na onaj početni, kako bih rekla, način pisanja, proces pisanja. Ja mislim da se pisci dominantno dele na baštovane i arhitekte. Nesreća sa mnom je što sam ja bliže ovoj arhitektonskoj grupaciji koja voli stvari u pisanju da isplanira. Znači, ja ako pišem dramu ili tako dalje, ili kad pišem scenariju, mislim, to je sve nekako planski postavljeno, sve do stila kojim će nešto biti napisano. Drugo, pošto imam prosto, mislim, to mi je struka, književnost mi je struka, meni onda uvek na levom ramenu sedi mali urednik koji analizira ono što ja radim, mislim, jer ja imam i to, kako bih rekla, tu meta varijantu još pride, mislim, ja znam svaku stilsku figuru koju sam upotrebila, kako se zove i zašto je ona baš tu i da li je dobro da je tu i da li je tu u pravoj funkciji, tako da je to vrlo zamorno u principu u tom pogledu biti ja. A kad pišem Mišve na mostu, koji su, dakle, autofikcija, ja ne mogu da budem arhitekta, nego moram da budem baštovan. I to je za mene strašno frustrirajuće. Jer tu prosto dolaze, to je sad proces u kome dolaze nekakva sećanja koja ja moram da fiksiram u tekstu, da to nekako, jel, sve savladam, i pritom ta sećanja mogu da budu i traumatična i tako dalje. I to je onda sve skupa jedno zamešateljstvo, vrlo komplikovano. Miljenko Jergović, koji objavljuje te moje zapise, mi je dao jedan nemogući savjet, kao da je znao da je to za mene nemogući savjet. Napisao mi je: piši i ne misli. Što je, znači, jer kao ja jednostavno ne mogu da zaustavim tu mozak, odnosno ne mogu da zatvorim tog urednika u neku kutiju, mislim, da on malo čuti, da bi ja mogla da pišem, mislim, pa ajde, kao uređivat ćemo posle. Jer kod mene veliki problem takođe to što slabo mi ide to veliko uređivanje posle. Znači, meni je tekst nekako odmah spakovan i uredan. Kako bih rekao? Znači, sad kao nešto ko napišem neki zabrljiv, kao pa posao uređuju. Pa meni je to strašno frustrirajuće. Znači, prosto kao nisam taj, jer ja sam isplanirala, jel šta ću da pišem? Tako da, ovo kad ne mogu da isplaniram, mislim, nego to tako dolazi, to je za mene veliki, onako, i psihološki, i kreativni izazov i to. Ali sam, mislim, ali ja ću to da završim, mislim. Kao god, što bih rekao moj pokojni deda, on je imao taj, bio je jako vredan čovjek, i on je imao taj jedan izraz, kaže: na posao se moraš naljutiti. Tako da, i to je stvarno tačno, mislim, prosto, jedan tko moraš da se naljutiš, brate, i da ga zasad kako god, neće biti savršeno, ali ćeš ga završiti i nadam se da ću ga završiti. Dobro. Svu sreću želim. I radujem se, pošto sve što ili okačite ili što sam mogu propratim, pročitam. I jako je to, da kažem, ne znam koji ste vi malo pri terminu upotrebili, ali prija čovjeku dok čita. E sad, da se vratimo na gospodina s moje leve strane. Kako je, vaš suprug Ivan je rekao u intervju, sad parafrazilaću ga, da ste vi svesno žrtvovali sebe i možda stavili sebe i svoje darove po strani zarad njega i njegovih darova. I da ste se svesno žrtvovali. Sad mene interesuje kako ste se vi upoznali, kako ste otkrili ili otkrivate da je on pravi čovjek za vas. I šta je mera žrtve i šta je porodica? Pa ja se prvo ne bih nešto složila da sam se ja nešto mnogo žrtvovala. Mislim, ja sam Ivanu pre svega zahvalna zato što mi je on pomogao da budem prisutna u svakom trenutku svog života. Znači, da budem prisutna, nepodeljene pažnje. Ja sam uvijek imala osjećaj, kako bih rekla, da u životu postoji vreme za sve. I onda kada sam gajila decu, ja sam bila nekako do kraja, kako bih rekla, prisutna u tome. Ja sam istinski uživala u tome i mene je to istinski ispunjavalo. Znači, ja nikad nisam imala osjećaj da sada treba tu kao da radim nešto drugo, mislim. Iako ja sam radila nešto drugo, mislim, nemam pojma, pisala sam doktorat,
radila posao, išla na posao, mislim što da. Tako da možda je on to doživeo zato što sam se ja zaista trudila da njemu budem podrška, pa je on... I drugo, zato što misli da on to možda doživeo, zato što je on generalno povodom mene i mojih darova, kako si ti to sada rekao, ambiciozniji nego ja. Znači, on, ja i on smo dosta različiti temperamenti i on je mnogo, kako bih rekla, više aktivistički nastrojen, kako bih rekla. Mm-hmm. On bi do sad objavljivo knjige, ovo, ono, i on se uvijek zaprepašnje stepeno moje, kako bih rekla, pasivnosti u tom pogledu i nekakvog odsustva ambicije. Meni prosto tako nešto, eto, samo dolazi to sve što prirodno, organski odvija. Znači, ja malo da nego da ne radim ništa i tako. I onda, oko toga se često sukobljavamo, mislim. Međutim, to je možda neki, kako bih rekla, dobar i spoj, ta dva temperamenta koja su u principu različita. Jer ja ovako, mislim, po svojoj prirodi teskobna i anksiozna, mislim, meni je verovatno odgovaralo da nađem nekoga tako maničnog, mislim, i povišenog energetski, ono, povišenog raspoloženja, mislim. Mislim, mi smo se upoznali stvarno strašno mladi, mislim, ja sam bila u srednjoj školi, šta je on imao, mislim, ono, 22 godine, mislim, ono, kao, počeli smo da živimo zajedno, mislim, kad sam upisala fakultet. Međutim, ono što je zaista ključno, što ja mislim da ljudi nekako u životu propuste, pre svega, ajde sad da ostavim po strani to što mislim da je Bog provodadžija i da kada se nađu dvoje ljudi koji su zaista istinske srodne duše, da tu postoji malo mistična dimenzija nekakva, koja ne može do kraja kao da se objasni baš kao racionalno. Ali da ostavimo kao to po strani. Ono sledeće što je izuzetno važno u svakom odnosu, znači partnerskom, prijateljskom, u odnosu s Bogom, mislim kao god, jeste da čovjek ima elementarnu svijest o tome ko je on. Ko je on sam. Znači da odgovori sebi na ona, kako bih rekla, glavna pitanja. Ko sam ja, koje su moje vrednosti? Znači, ja mislim da sam ja to veoma mlada znala. I ko sam i koje su moje vrednosti. I da je to znao i on. I mi smo zato mogli da se prepoznamo i da se sretnemo. Veliki je problem kada ljudi to ne znaju i očekuju da im druga osoba odgovori na to pitanje. Taj odgovor često ne stigne. A onda ljudi naprave jednu drugu, još sumanutiju grešku, odluče da, da imaju decu kao da će deca da odgovore na to pitanje, da oni budu taj neki lepak kao koji će to drži zajedno. I mislim da je to put za katastrofu u odnosu. Znači, ako postoji nešto što, kao smo mi pokušali da naučimo svoju decu, mislim, imamo tri ćerke, to je zapravo zaista ta važnost poznavanja sebe. Znači, bivanja iskrenim sa samim sobom. Znači, ja sam ovo, ovo su moje vrednosti, ovo su moje želje, ovo su moje težnje, mislim, ja bih želeo ovim da se bavim i tako dalje. I onda ti prosto kada na sva ta nekako pitanja o sebi samom odgovoriš, ti onda svaki prijatelj koji uđe u tvoj život i tako dalje, potencijalni partner, šta god, mislim, ti osjetiš da li ti pored te osobe rasteš u tome, u dobru, u tome čemu težiš, ili ne rasteš. Znači, to prosto, ali da bi čovjek imao ikakav osjećaj o tome, mora zaista prvo da ima nekakav kontakt, da ima kontakt sa samim sobom, mislim, ono. Što kaže, onaj koji vidio sebe veći od onog koji vidio anđele, mislim. Ne možemo mi do kraja sada da vidimo sebe, naravno. Znači, mi celog života i upoznajemo sebe, izgrađujemo sebe i menjamo se. Ali, brate, na tom nekakvom osnovnom nivou kao moramo da se pitamo, mislim, ono. Moramo mnogo rano da počnemo da se pitamo, mislim, ono. To kao nisu neki poslovi koje kao možeš da ostaviš, kao za kasnije. Zato što je sva prilika da ćemo svi pomreti mnogo brže nego što se nadamo. Tako da, bilo bi dobro da počnemo na vreme s tim. Just. A sad, na primjer, danas kad sarađujete na Lazarevom putu i kako to izgleda? Čujemo se razliku, na primjer, u odnosu na ono s početka kad ste upoznali prve stvari koje ste radili? Pa nas dvoje smo uvijek bili nekako dve prirode koje se sudaraju. Mm-hmm.
I mi, bez obzira što je, što smo se upoznali jako mladi, naša ljubav je odmah bila stara. Znači, mi, kako bih rekla, mi smo nekako, mi zapravo nismo ni prošli tu fazu idealizacije druge osobe. Tako da niti on idealizovao mene, niti sam ja idealizovala njega. Nekako smo se odmah međusobno videli i to osjećanje je zapravo slično, ajde da kažemo, religioznom onom osjećanju. Kad osjetiš da te Bog vidi, a da te uprkos tome voli. E, ovo isto tako. Znači, osjetiš da te neko u potpunosti vidi, da te uprkos tome voli. Jer ne volimo samo zahvaljujući nečemu, nego i uprkos, mislim. Tako smo mi, kod nas je od početka posijala jedna dosta surova iskrenost u odnosu. I mi smo dvoje ljudi koji se, kako bih rekla, sudaraju. I u kreativnom procesu mi se dosta sudaram. To je dosta, kako bih rekla, dinamično. Ali ono što se kod nas uvijek nekako dogodi, da mi nakon tog sudaranja smo bliži, a ne dalji. Zato što se u tom sudaranju dogodila istina. Istina se dogodila, kako bih rekla, istina u odnosu. I tako i kad radimo nešto zajedno, različitih smo i senzibiliteta, mislim, malo umetničkih, ali sve se to nekako dopunjuje. I uvek imamo, kako rekao, dosta strog osjećaj za ono na čemu radimo. Znači, sad ako je to film, kako bih rekao, što bi rekao profesor Bajčetić, umetnost je igra, ali ozbiljna igra. Znači, postoje određene stvari koje u estetskom, u stvaralačkom, u procesnom smislu služe projektu. I to mora ozbiljno da se razmotri. Da li nešto služi ili nešto ne služi, mislim. I kako da dođemo do toga što služi tome da napravimo najbolji mogući rezultat. Tako da smo mi tu mnogo skloni toj vrsti analize, razgovora. I često smo dosta strogi prema tome što radimo. Možda je on malo strožiji nego ja, u smislu da mislim da on bolje nego ja anticipira probleme u izvođenju. Znači, ja sam ipak neko kao ko piše scenariju, mislim. I onda on ga pokaza scenu, samo kaže, ovo ne možemo da uradimo. Tako je delo kao vrlo jednostavno. Ali onda on obrazloži instinktivno, jer ima intuiciju, prosto upoznao je već ljude u našoj industriji, način razmišljanja i tako dalje. I on već, kako bih rekao, zna svaku moguću prepreku i poteškoću. U tom smislu nam je ovaj film, Lazare Pud, bio jedna strašno važna škola u tom pogledu, mislim. U tom produkcijskom pogledu, mislim. Mislim, shvatili smo prosto nekako gde smo i koliko su i najjednostavnije stvari na filmu zapravo strašno složene. Film je po svojoj prirodi finansijski, metodološki, tehnološki, na svaki drugi način jedna od najkompleksnijih delatnosti kojom čovjek uopšte može da se bavi i uvek je neizvesno, mislim, kako će to ispasti na kraju, jer na neki način pomalo i jeste kolektivno delo, jer u njemu učestvuje rad velikog broja ljudi. Znači, čovjek kad piše, on je tu preko autonoma, da ste vi napisali lošu rečenicu ili ne, mislim, to je ono kao vaša stvar u rok službe, mislim, a ovde prosto morate da imate dovoljno sposobnosti da sve te ljude, tu jednu omanju armiju ljudi, motivišete da iz svakoga izvučete najbolje, mislim. Zato nije lako biti reditelj, zato se nije lako baviti kvalitetno filmskom produkcijom. I zato ja nakon puta koji smo mi prošli, rekao, pomalo i gubim je tu strogost, mislim, otprilike, kao prema ostalima, kao kojima kao nešto mi se učini da baš i nije uspelo, samo pomislim, s čim su se ljudi nosili, kao verovatno, da ne sudim, što se kaže. E sad, nakon svih pročitanih redova, sad ste govorili kako je sarađivati sa ljudima, koliko je teško pročitati čoveka nakon svega toga? Pa ja sam prilično glupa za čitanje ljudi. Čini mi se,
prvo, ja sam, malo sam kao idealista, sklona sam ljudima da pripišem bolje osobine nego što oni zapravo poseduju. Jedino što sa godinama sam izgubila kapacitet za razočaravanje, mislim, prosto kad vam se dogodi kao više puta, onda nekako kao čovjek to, jel, lakše podnese, mislim. Ali u principu mislim da nisam mnogo nešto prepametna u socijalnim odnosima. Ja više nekako svodim te odnose na to da ja nekoga ne povredim. Mislim, to mi je važno da pokušam nekako da ja nekome nešto ne zagorčam život. Sad ajde ako neko meni, mislim, to će da se preživi, mislim, nema veze. Ali mislim da je čovjek zaista najveća tajna u svim svetovima, ono što se kaže. I najčešće su ljudi tajna i samome sebi. Tako da čovjek koji je uđe, na primjer, sa vama u sukob, mislim, možda ima i neki unutrašnji sukob sa samim sobom koji je ono nerazrešen, vi ste se tu samo našli nekako na liniji vatre, mislim. I onda prosto treba, koliko je moguće, po mojom mišljenju, biti sa ljudima pažljiv. Drugo, mislim, meni u tome dosta zapravo pomogla književnost. To neko, kako bi rekao, jer nekako književni svet, vi tumačite književni tekst, nekako tumačite tumačite svet. Mislim, pa tumačite i ljude. To je onako jedna velika, velika enciklopedija, našto kod tih nekih sjajnih pisaca. To je zapravo meni bila jedina neka, da kažemo, stvarna navigacija kao kroz nekakve odnose sa ljudima, ali toliko sam mnogo puta, kako preka su me ljudi iznenadili, da ja zaista nemam neko pretrano poverenje tu u svoju pamet. Drugo, ono što mi je problem malo, mislim, koje evo pokušavam da rešim do zrelog doba, pa nekako nisam uspela, mislim, u meni postoji jedan unutrašnji sukob, jer sam ja ozbiljan antropološki pesimista po svom osjećanju, po svom autentičnom osjećanju, ja sam antropološki pesimista. Znači, ja ne verujem da ljudi mogu da se promene, mislim, ne verujem da civilizacija možda krene nabolje. Znači, nema apsolutno nikad, u meni nema trunke optimizma kad je čovjek u pitanju. A s druge strane, sam hrišćanka, ja sam stvarno ubeđena hrišćanka, mislim. I hrišćanstvo nije, kako bih rekla, ono se kosi s antropološkim pesimizmom, zapravo sa bilo kakvim pesimizmom. To neko tragičko osjećanje života nije uopšte blisko hrišćanstvu. Tako da u mene je to nekako neprekidno sukobljeno, mislim. I onda ja kao stalno kao to hoću da verujem. To, to idealistički kao to da neko može da bude bolje nego što jeste, da neko može da se promeni. Da sve to, mislim, ono, istovremeno, mislim, ovaj drugi deo mene, sve vreme govori, ma ne, kao daj čoveče. I onda, mislim, to je ta jedna neprekidna unutrašnja dinamika koju ja imam. Ali, kažem, s godinama čovek jednostavno prihvati sobstvenu glupost. Sobstvenu glupost, neiskustvo, nemoć, mislim, loše procene i tako dalje. Mene ono što oduševljava sad u posljednje vreme, kako naša deca rastu, jeste to što ja kod njih uviđam mnogo više stepen pronicljivosti i socijalne inteligencije nego, na primjer, kod nas dvoje. I mislim da je to jedna generacijska stvar, da je vezana baš za njihov naraštaj. Jer oni nekako mnogo realističnije sagledavaju ljude, a istovremeno je fantastično to što to čine bez ljutnje. Znači, šansa da se razočaraju je mmnogo manja nego što je kod nas, što je vrlo interesantno, mislim. Ali u svemu tome ima nekakvog prosto mirnog prihvatanja i jedna zapravo odgovornosti, vrlo bitno, jedna odgovornosti, jer ta deca nekako imaju osjećanje, prosto ne mogu da očekujem da mi neko da nešto što nema. Dakle, ako ta osoba nema kapacitet za saosjećanje, za, nema pojma, da nešto razume, da onda, pa mislim, ja znači nešto u redu meni, ako ja to očekujem, a on to nema. I to je, kako bih rekla, vrlo jedan, mislim, pomišljam mnogo pametniji pogled na svet od ovog,
u kom sam nešto kao živela ja. Tako da vrlo često me deca nekako posrame. Prosto me posrame. Razgovaram s njima i pomislim, čovječe, kako su ovi, brate, došli u, kako ti, bre, u 20 godina, kao, mislim, znaš sve to, kao ja imam ono još malo, kao, pa 47, čovječe, mislim, mene i dalje kao ljudi ono nešto kao preveslaju ili verujem u nešto čega nema tamo ili očekujem nešto čega nema, što ovaj nema. Znači, kako uopšte si ti kao tako ovaj mali, ono, na početku života došao do svih tih zaključaka tako prirodno, kao. Ali mislim da je to prosto nekakva evolucija, mislim, ovaj, percepcije, spoznaje. Mislim, jer sam razgovarala još sa nekim prijateljima i poznanicama koji imaju decu naših godina i oni mi kažu to isto. Mm-hmm. Kažu mi to isto za svoju decu. Znači, tako da to definitivno se nešto događa u sledećoj generaciji. Mislim, možda budu stvarno u tom pogledu pametniji od nas. I sad kad smo pomenuli decu negde, da li ste ovo vi izgovorili, ali mislim da jeste, deci je potrebno da budu voljena i pomalo zanemarena. Šta to tačno znači? Kako deca pa da budu voljena i zanemarena i koja je uloga roditelja? Pa to je citat, mislim, Astrid Lindgren. Ja mislim da ona tu mislila da je deci potrebno obezbediti jedan prostor neometane igre. Znači, samo organizovane, neometane igre. Mm-hmm. E sad, mislim, naše generacije su to imale. Mi smo imali ono dvorišta, parkiće, jedan malo, kako rekao, jedno malo sigurnije okruženje u kojem se, mislim, skupi nekakva banda dece koja onda ima neku svoju samoorganizovanu aktivnost. Ja mislim da je to prosto prirodno i zdravo. Najviše što čovjek može da uradi danas za svoju decu, to je da ih učini što bliže prirodi. Što bliže prirodi. Zato što jedan od temeljnih problema naše civilizacije je naša tragična izolovanost iz prirode. Mm-hmm. I to što smo prirodu, kako bih rekla, gledamo samo da koristimo, a ne i da je razumemo. Dakle, to je ono što će na kraju dovesti do tragičnog ishoda civilizacijskog. I vrlo je važno, mislim, ja sam različna koliko je za mene bilo važno to iskustvo, a i za moju decu to da, mada su kod naše dece to više ono radile deda i baba, oni su ih vodali po prirodi, koliko je bilo važno to iskustvo da osjetiš koru drveta i da osjetiš miriš zemlje u proleće i da vidiš glistu, mislim, i da ubereš pečurku i tako dalje. Znači, to je strašno važno, to je fundamentalno iskustvo. Fundamentalno iskustvo. I mnogo je važno da to svoje deci obezbedimo. To je važnije po mom mišljenju od bilo koje aktivnosti. Druga stvar koju je važno da obezbedimo, važno je da im, po mom mišljenju, da im obezbedimo dosadu. Znači, važno je da postoji vreme u kojima im je dosadno. E sad, to je mnogo teško s ovim telefonima. Znači, najveći problem svih tih gadžeta je što deci zapravo oduzimaju ključnu sposobnost da se dosađuju. Jer dosada u detinjstvu je onaj prostor u kome se odvijaju kreativne rešenja kako da se dosada ukine. I to je, kako bih rekla, mnogo, mnogo važno za razvoj imaginacije, međusobnih odnosa, svega. Znači, to ono što se kaže da budu, kako bih rekla, da ih mnogo beskreno volimo, ali da ih malo, kako bih rekla, pustimo na miru da budu sami sa sobom. Znači, ja mislim da nikada nije bilo izazovnije biti roditelj nego danas, ovoj generaciji roditelja. Zato što smo mi smo generacija roditelja čija su deca generacija Z. A generacija Z je prva generacija koja, kako rekoh, ne pamti svet bez interneta. Njihov doživljaj sveta je posredovan tehnologijom. Znači, ja se ne izjašnjam o tome ni kao dobrom, ni kao o lošem. To je jednostavno tako. A mi smo sposobni da to samo delimično razumemo. Znači, ono što su tu izazovi, što zapravo, ukoliko je dete izloženo bilo kakvom problemu, vršnjačkom, za njega ne postoji više sigurno mesto. Mm-hmm. Zato što on nosi telefon sa sobom
I taj problem je uvek sa njim. Znači, vršnjačka grupa koja ga maltretira, ili ako je on u vršnjačkoj grupi koja nekog drugog maltretira, to je neprekidno u ovoj spravi, znači na nekoj grupi na Instagramu ili negde drugde, to nikada ne prestaje. I, mislim, kako bih rekla, mentalne posledice toga mi ne možemo ni da zamislimo. Zato kažem da po ovom mišljenju cela humanistika uopšte kasni za razumevanjem i objašnjavanjem različitih aspekata ove nove realnosti koju mi živimo, koja se odvija neverovatnom brzinom, a odvija se bez jasno uspostavljenih i etičkih i juridičkih okvira za to što se događa. Znači, mi nismo prvo postavili kao nekakav kao etički okvir, kao pravni okvir, ni za veštačku inteligenciju, ni za čitav niz drugih stvari, to se samo odvija. Znači, to da, nemam pojma, ono, tamo neki Google i neki drugi, mislim, ono, imaju, ne znam, nije naše podatke, način koji koriste i tako dalje. Znači, to sve, kako bih rekla, kaskamo za razumevanjem onoga što se događa. A istovremeno, u svojim kućama, kao roditelji, mi odgajamo digitalne urođenike. I mi ne možemo drugačije nego da odgajamo digitalne urođenice. Jer to je, mislim, to je tako, oni žive u takvom svetu. To je, recimo, svet u kome roditelj ne može da sprovede cenzuru. Naši roditelji su mogli da sprovedu cenzuru. Ukoliko nisu želeli da mi imamo pristup nekog sadržaju, njihovoj generaciji bilo mnogo lakše da sprovedu cenzuru, jer pored ono par TV kanala i ne znam nija. I eventualno video klubov u Šiluku. Znači, prosto ovo je sad jedna situacija u kojoj mi nemamo tu mogućnost. To znači da sada svi mi moramo kao roditelji da ubrzamo svoj lični rast. Znači, da mnogo brzo radimo na sebi, da mnogo rušimo sopstvene predrasude, da budemo mnogo otvoreni za razgovore koje naši roditelji nikada nisu morali da vode sa nama. Mi moramo da budemo sposobni, da se osposobljavamo, da pričamo doslovce o svemu. I onome o čemu nam se apsolutno sa našom decom uopšte ne priča. Znači, o čemu nam je neprijatno da pričamo. Jer u poziciji kada nema cenzuru, mogućnost cenzure, ti onda jednostavno moraš, znači, sa tim detetom da pričaš o svemu otvoreno. Znači, ti moraš, kako bih rekla, da učiniš napor da kod njega napraviš kritički aparat prema, koji je usmeren prema realnosti. I sad to je, kako bih rekla, mnogo komplikovano. Zahteva ogromnu pažnju, znači mentalnu, ogroman rad, ogroman, kako bih rekla, ogromnu kreativnu usmerenost na taj zadatak. I sad imate roditelja koji možda ne stoji najbolji imovinski, radi siromah neki posao, mislim, ono da preživi, koji mu uzima mnogo vremena, mislim, prosto ne može se posjetiti, ne zna, nema dovoljno preko obrazovni nivo, mislim, ono. Sve se to odvija kod njega, u njegovoj kući, isto kao u mojoj, koja sam možda u malo boljoj privilegovanoj poziciji, mislim, da možda lakše kao pričam sa decom o svemu tome. Tako da mislim da je to sve strašno izazovno i da je pre svega od velike pomoći, mislim, nama svima da mi shvatimo razmere tog izazova. Mislim, da shvatimo razmere problema. Da to nije, kako bih rekla, nešto malo što se događa. Znači, naši roditelji su bile neka generacija koja je dolazila iz sela u grad, pa se u tom razlikovao taj nekako njihov život, mislim, gradski to neko prilagođavanje, odnosno to što su oni nekada živali. Govorim sam nekako o većini, kako bih rekla, ljudi, mislim, koji su u socijalizmu imali tu neku, ajde da kažem, uglavnom migraciju. Pa, ali to je sve, kako bih rekla, bilo lakše i društvo drugačije bilo ustrojeno na nekim vrlo jasnim vrednostima, ajde kažemo, socijalističkog čoveka, znači u obrazovnom i svakom drugom smislu, sada se sve to izmaklo. I bukvalno nam se izmaklo to pod nogama. I to što mi sada radimo, to je Ivan lepo opisao, roditeljstvo, to je, kaže, osjećam se ko zubar na ratištu. Ono, od prilike, mislim, ono, moraš da sečeš ono kao nogu nekome, ako ti si zubar, ali nema kao niko drugi, mislim. I od prilike to najbolje opisuje, ono, roditeljske kompetencije. I onda mislim da ljudi, prosto možda upravo iz te anksioznosti koje danas roditeljstvo
prirodno nosi sa sobom, siroti uđu u taj nekakav aktivizam. Znači, pa sad tad, pa oni neprekidno nešto kao rade, jel, oko tade, te djece. Pa ta djeca su stalno nešto, ovaj, kako bih rekla, zauzete iz te potrebe da se dete zaštiti upravo od toga, od nekog lošeg uticaja, da se zaštiti od, tog, od te dosade koja se završi u nekom telefonu, onda ajmo, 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 mislim, i onda je to, kako bih rekla, onda je to tek iscrpljujuće. Mm. Samo kad pogledam ljude mučene koji ono razvoze decu po 4 miliona ono, nekih aktivnosti, ono, padneš s nogu, mislim, i tako. A pitanje je zapravo koliko to doprinosi nekom tvom kvalitetnom vremenu provedenom s detetom. Međutim, ključna stvar je zapravo na posledku, si opet se sve na kraju vrati na to, a to je bavljanje sobom. Mm. Znači, mi moramo mnogo mi da se bavimo sobom, da se mnogo preispitujemo, mislim, da stalno učimo ovaj, nove stvari i da razumemo na kraju onu najtežu lekciju, mislim, iz roditeljstva, a to je da je odnos sa našom decom isto kao odnos sa Bogom ili odnos sa bilo kojim drugim ljudskim bićem, u krajnjem zbiru drama slobode. Znači, to biće koje mi gajimo, koje je nama samo povereno na staranje, ono nije naše vlasništvo, ono je slobodno ljudsko biće koje će u životu praviti izbore, mnoge, koji nama ne more da se dopadnu. Uopšte nismo, znači, ono nije uopšte u obavezi da se nama dopadnu njegovi životni izbori. Znači, i tu, kako bih rekla, to je jedna velika lekcija, jer čovek kroz to zapravo oseti Boga. Znači, ja mislim da je roditeljstvo inače jedna, ovaj, da ono ima svoju, opet kažem, mističnu dimenziju. Jer susret sa malim detetom, sa malom bebom, to je, kako bih rekla, susret sa smislom života, licem u lice. I čovjek osjeća tu zaista jednu mističnu dimenziju toga. Osjeća da to biće kako raste, da ono pamti prostor iz kog je došlo, a to je isti onaj prostor ka kome svi idemo. I da ono odrastanjem zapravo taj prostor zaboravlja. To je proces zaboravljanja tog prostora. I zato su mala deca često proroci i bića od kojih čujete najdublje stvari u egzistenciji često. Prosto neko ko ima 3 ili 4 godine. Pa se čovjek zapita kako je moguće ovo, mislim. Mm. Ali upravo tako je moguće. I onda kako raste, ti dolaziš do tačke, znači preko puta tebe sada odrasla osoba, formirana, koja mora da pravi izbore koji su jel, njegovi ili njeni. I ti možeš da naučiš to da pustiš. I onda kad naučiš to da pustiš, ti shvatiš jedan delić, mali delić prirode Boga i prirode Božjeg odnosa prema čovjeku. Jer Bog isto tako pušta nas da pravimo gluposti. Yes. Mislim, prosto da činimo stvari na svoju štetu neprekidno, jednostavno. I ovaj... Mene uvek to, kako bih rekla, to pitanje je interesovalo i mučilo, to pitanje zapravo patnje Boga. Jer nemoguće je da on zbog toga ne pati. Ali nam je opet, kako bih rekla, zbog toga nekako bliži. Jel, mislim? Yes. Sad sledeće pitanje i nadovezujemo se u ovoj dobroj meri. Šta je sve greška u Matrixu i šta je vredna priča? Pa dobro, mi smo radili taj neki, da, serijalčić. Ja sam zapravo imala tu, ovaj, tu kao nekako malu ono zbirčicu koju sam bukvalno na Facebooku pisala. To su sve zapisi o tih greškama u Matrixu koji su napisane, ali ja se stvarno ne šalim, mislim, ono, i ne preterujem. To je sve napisano, na primjer, u proseku za 5 minuta. Jer to je neki utisak, nešto što ja vidim na ulici, mislim. I onda ga samo zapišem brzo. I to su ti neki, kako bih rekla, da imaš ovu našu sivu nekakvu realnost, koja je takva kakva jeste, a onda kao da se na njoj pojavi ta nekakva poderotina
Ovo je nekakva pukotina kroz koju ugledaš nešto drugo. Ugledaš mamu koja trese latice na svog dvogodišnjeg sina, a on se raduje. Evo, to je baš ovde ispred zgrade bilo. Da, lepo. U kod Mira Toljatija, mislim, ono. I to je definitivno kao greška u Matrixu. I nebrojno takvih primera, jednostavno. To su, ali to su bukvalno kao nekakvi mali bljeskovi, mislim. Nekakvi mali bljeskovi smisla koje ja onda, mislim, ono, ovo je nešto kuhotim, zabežem bez ikakvih ono kao ambicija. To je jako lep taj serijal, još ga ima na YouTube-u, mislim. Ambicija, da, onda Ivan snimio tih par, da vidimo kako bi to izgledalo u tom nekom obliku. Da vidimo, mislim, međutim, on kad god nešto snima i kad god hoće da stavi u neki oblik, on to mora da bude urađeno onako mnogo profesionalno i da izgleda dobro, mislim. Jer zaista način koji je to napisano prosto ne trpi tu neku, kako bi rekla, musavu YouTube formu, mislim. On je to dobro osetio, ima prosto osjećaj za estetiku te rečenice, da je to malo, kako bi rekla, ipak kao kompleksnije. Tako da to smo se nešto kao malo poigrali da vidimo kako bi to moglo da ispade. A vredno priča je sve ono što nama zapravo, kako bi rekla, na neki način razjašnjava rasulo sveta. Jer svet je rasulo. Znači, jedino što u svet unosi nekakav red je reč. Znači, reč na svim njenim nivoima. Nama je Bog reč. Mislim, postoji razlog za to. Tako da na kraju će sve završiti kao reč. I na kraju će posle svega verovatno ostati reč. Tako da je nezgodno što smo nama baš zapalo da živimo u vremenu dominacije slike. Pošto se danas na internetu proizvede u jednom satu više slika nego ukupno istorije čovečanstva do ovog trenutka. Znači, do pojave interneta. Međutim, sve su to je proizvodnja slika bez značenja. Pošto u prošlosti je, kao bih rekla, morao si prilično se pomučiš da bi proizveo sliku. Onda je ta slika, mislim, morala da ima i nekakav sadržaj, da ima neko značenje, da ima opravdanje, kako bih rekla, zašto si uložio toliki trud, jel da je napraviš. Danas možemo da slikamo ono ručak, kuće, ne znam ni ja, 485. zalazak sunca i tako dalje. I onda je to zapravo ređanje mnogo slika iza kojih ničega nema. I sad ću ponoviti nešto što mnogo puta ponavljam, mi smo malo dosadila sebi, ono ko švabo tralala. Znači, najveća laž naše civilizacije ili ovog civilizacijog trenutka jeste da slika govori više od 1000 reči. Znači, zato što čovjek da uzme samo jednu strofu od Lalića, neku malo kompleksniju, i da kaže koliko je slika potrebno proizvedemo, da bismo pokušali, mislim, da dopremo do toga šta je ova strofa, do njenih značenja. A opet je nemoguće, zato što je jezik najsavršeniji instrument našeg saobraćanja. Znači, mi bukvalno nemamo bolji aparat, kako bih rekla, od ovoga koji sada ja i ti koristimo za ovaj svakodnevni razgovor, a neko drugi može da iskoristi za veoma duboku filozofsku ili teološku misao ili za veoma duboku poeziju. Znači, nije slučajno veštačka inteligencija dubinski vezana za jezik. Za jezik. Znači, način na koji ona funkcioniše su vezani za jezik. Zato što je veza između jezika i mišljenja izuzetno, kako bih rekla, duboka, mislim. Tako da, mislim da je važno da ga ne zanemarimo, a mi nekako, kako bih rekla, kod nas je dosta to zanemareno. Mislim, počeoši, mislim, od našeg školovanja, gde imamo najmanje, kako bih rekla, časova maternjeg jezika, mislim, na evropskom nivou, pa nadalje. Jezik je identitetski izuzetno važna stvar. Šta nam govore pisma iz enklave, a šta za veštanje? Pa, mislim, govore nam ono što sam ja
zapravo već pomenula u ovom razgovoru, to je koliko mi imamo neartikulisanu kulturu sećanja. Znači, kada smo radili pisma iz enklava, znači, mislim, uradili smo dve knjige likovnih literarnih konkursa za decu sa Kosova i Metohije, koja žive u enklavama. To je u tom trenutku bio, kako bih rekla, nekakav ulepšan naziv za geto. To je to dokaz kako jezik kontroliše viđenje realnosti. To je vrlo interesantno. Tako da to nismo radili tad, nekako bi palo u zaborav kako je taj naraštaj dece koji žive na Kosovu, znači neposredno nakon rata, nealbanske dece, kako je on doživljavao realnost života u tim skučnim uslovima u kojima neka bazična ljudska prava poput slobode kretanja i tako dalje, jednostavno nisu na raspolaganju. Ali kažem, to su sve projekti, to je tip projekata i to je zaveštanje. To je tip projekata kakvim se bave ozbiljna društva, mislim, bave se ozbiljne države, mislim. To je nešto što makar završilo u arhivi, kako bih rekla, ostaje kao neko svedočanstvo za kasnije. Mi nemamo taj, uopšte, nemamo taj običaj. I, znači, mene uvek oba ta projekta samo nekako podsete na to. Mi smo to uradili zato što je to bio naš poriv, zato što smo to osetili kao svoj zadatak. Znači, vrlo važno da čovjek u životu ima nekakvo osjećanje zadatka. Mislim, naročito ako je čovjek verujući, ta njegova veza, kako bih rekla, sa Bogom, između ostalog, je nekako vezana i za zadatak, jel? Šta je sad moj zadatak? Nekako ti Bog osvetli kao šta je taj zadatak i šta bi bilo korisno da ti sad uradiš. I u tim trenucima kada smo radili ta dva projekta, mi smo shvatili, jer radili smo i zato što smo osetili da je to naš zadatak, mislim, ono. To je ono, ko, ako ne ja, kad, ako ne sad. Mislim, prosto, to je takva nekakva situacija. To da stvar bude interesantnija, to su često i neke stvari koje čovjek uopšte ne želi da radi. Znači, mene da je neko pitao, da li želim da radim zaveštanje? Ja bih svaki put iznova rekla ne. Da li želim da Ivan to radi? Da posveti 5 godina života svog tome? Ja bih vjerojatno rekla ne. Ja to zapravo ne želim. Ali sam istovremeno osjećala koliko je to za nas važno. Da je to ono kao kad ono ne želiš da popiš lek, ali mislim, pobogu, to će ti kao spasiti život, ono kao popi lek, čoveče, mislim, ne želiš da se operišeš, ali mislim, bez toga ćeš da umreš kao sutra, mislim, moraš da se operišeš. E tako i ovo isto bilo, ti zadaci ne moraju da budu prijatni zadaci, ali čovjek mora da ima otvoreno duhovno oko da osjeti da su to lekoviti zadaci, da su to za njega važni lekoviti zadaci. I za nas oba ta zadatka, mislim, i ta pisma iz enklava i to zaveštanje bili, kako bih rekla, lekoviti, važni zadaci. Mi smo kroz to postigli nekakve duhovne uvide, nekakav duhovni rast. Mnogo su nas obogatila, znači, i ta deca, mislim, sa kojima smo bili u kontaktu kroz taj projekat. Mislim, i ovi stari ljudi, mislim, koje je Ivan snimao, mislim, oni su nekako postali deo našeg života, nekog našeg intimne geografije, mislim. I ja sam lično na toj prilici vrlo zahvalna, mislim. Čovjek samo treba da nauči da osluškuje. Znači, da osluškuje zadatak. Jer kad tim putem pođeš, stvari će se složiti, mislim, kako treba i nešto ćeš naučiti važno o sebi i o drugima. Možda usput naučiš nešto i o Bogu, mislim. Recimo sad kad smo radili Lazarev put, mislim, ja sam došla do te tačke da o Bogu naučim da on zaista ima mnogo smisla za humor. To je tako bio jedan projekat na kome se to pokazalo to. Znači, nije ni to beznačajan uvid, jer mi tako kao čovek zatregeri nešto hoće na neki svoj način. I onda Bog tako u nekom duhovitom obrtu
mu pokaže, sačekaj malo, mislim, vidi ovde što imam kao. I on tako izvuče neko kece iz rukava i ti kažeš, pa da li je moguće, čoveč, mislim, ono da, o, stvarno, ovo je majstorski potez bio, mislim, i vidiš koliko duhovit zapravo potez, mislim, a ti si sve vreme zamišljao to na neki potpuno drugi način. Tako da, ovaj, samo treba naučiti, čovjek treba naučiti da sluša. Ljubim, Monja, imam svoje ova četiri standardna pitanja koje svima postavim, pa ću i vama. Na prvo se tiče... Ovo, prvo se tiče slobode, samog termina i ko je po vama slobodan čovjek? Šta je Ivan govorio na to pitanje? Šta je on rekao prošli put? Ovaj, nema pa, prepisivanja. Pa sloboda je za mene duboko povezana sa odgovornošću. Znači, sa odgovornošću prema sebi i prema drugima, znači. Mm-hmm. Prosto, slobodan čovek je odgovoran čovek. Znači, slobodan čovek je osoba koja može da se pokaje za svoje gluposti, za svoje glupe izbore. Jer onog trenutka kada se pokaje, on time zapravo o sebi kaže, imao sam slobodu, dodaberem i drugačije, dodaberem pametnije. Jel' tako? To je preuzimanje odgovornosti, kako bih rekla. Znači, sloboda ne može da bude bezobalna ako će, kako bih rekla, njena bezobalnost povrediti drugoga. Ili ako će povrediti nas, kako bih rekla, ako činimo nešto autodestruktivno. Tako da, za mene sloboda, ono, pre svega povezana, znači to su kao dve stvari, kao ono, kao dva blizanca, kao sloboda i odgovornost. Znači, sloboda bez odgovornosti je kao potpuno besmislen koncept, kako bih rekla, koncept bez vrednosti ikakve. To je za mene sloboda. Drugo pitanje se tiče prava i pravde, samih termina. Pa, pravo i pravda uvek nekako, kako bih rekla, to... Kad mi kažemo pravo ili pravda, mi uvek polazimo od toga da mi zapravo razlikujemo dobro i zlo. A u velikom broju slučajeva mi uopšte nemamo taj kapacitet da razlikujemo dobro i zlo. Ono što se u civilizaciji kojoj mi pripadamo nekako vremenom u potpunosti izgubilo, jeste spoznaja da je put do poznavanja dobra i zla duhovni proces. Znači, poznavanje dobra i zla je posledica nekakvog duhovnog uzdizanja. Između ostalog, to je jedna od posljedica askeze, je razlikovanje duhova. Sa koje strane dolaze? Da li je to što mi šapuće dobro ili zlo? Zato što su stvari, kako bih rekla, kompleksnije. I onda sad iz tog ugla, kao kad posmataš pravo ili pravdu, stvari postaju, kako bih rekla, mislim, ti... Kad iz tog ugla posmataš, shvataš zapravo zašto je svet ovaj nepravedno mesto. Znači, mi ne možemo da ga formiramo kao pravedno mesto, zato što smo izgubili tu bazičnu spoznaju da je potreban, kako bih rekla, duhovni uvid za pravo i za pravdu i potreban je određeni duhovni proces, mislim, potrebno da budu otvorene nekakve oči za to šta je, mislim, dobra, šta zlo. Mislim, to je kao, ajde, kao postoje kao neki najočigledniji mogući kao primjer, mislim, ono. Ali i u našim ličnim životima postoje primjeri koji su, kako bih rekla, mnogo kompleksniji, mnogo subtilniji i tako dalje. I onda je tu ona, kako bih rekla, zapovest ili savjet da ne osuđujemo, da ne sudimo i da pokušamo da priđemo stvarima sa što manje predrasuda zapravo, od izuzetne koristi za nas. Mislim, jako je važno da ostanemo na neki način, kako bih rekla, otvoreni ka razumevanju drugog. Zašto drugi radi to što radi, mislim. Da se zapitamo kao nekako do kraja u uzrocima ili šta znam. Tako da, inače, kao pravo i pravda, ako su tako rigidni koncepti, to su koncepti koji su, mislim, ono, vrlo laki, mislim, i za zloupotrebu, mislim. I lako možemo, kako bih rekla, da se pokrijemo njima,
da učinimo čitav niz zlodela. Svako ko čini zlodela, čini ume prava i pravde. Svako, dakle, ima objašnjenje koje je nekako vezano za nekakva prava i nekakvu pravdu. Kogod to objašnjenje bivalo perverzno, mislim, na posledku, mislim. Ali to je ono što govorimo o duhovnom oku. Kad je duhovno oko zatvoreno, znači, tebi je, kao rekao, to je davno meni moja najbolja drugarica, koja je inače psihijatar objasnila, šta je psihopatska logika, mislim. Samo prva pretpostavka je pogrešna u njoj. Sve drugo je posle savršeno izvedeno, jel? Znači, prva pretpostavka holokausta. Znači, Jevreje treba pobiti, jel? Zato što su oni nepravedni, vaki, vaki, neprijatelji čovečanstva. Zato imamo, jel, cele obe. I onda posle toga sve što se dalje odvija. Odvija se u savršenoj industrijskoj logici. Koja na kraju dovede do smrti više miliona ljudi, mislim, ono. I to se radilo isto u ime nekakvog prava i pravde iz nekakvog sistema koji je bio, kako bih rekla, prilično uređen. I postoje u društvu i konsenzus oko toga da je to okej. U nemačkom društvu, jel? Tako da, pravo i pravda, to su ono kao koncepti, to zemaljsko pravo i zemaljska pravda, mislim, možda da kažem božanska pa nešto, ali ta zemaljska je meni prilično sumnjiva gospođa bila uvijek. Treće moje pitanje se tiče herojstva ili junaštva, ko koji termin voli. Šta za vas to znači ili da li poznajete neke heroje današnjice? Pa, meni je zapravo, meni je omiljena reč, jedna od omiljenih reči našeg jezika, čojstvo. Znači, mi imamo tu božanstvenu reč, kao što Grci imaju reč filotimo, ljubav ka časnom životu. To su sve nekako ti neki neprevodivi, divni termini, mislim. Čojstvo je tako jedna slojevita reč. A što se tiče to herojstva i junaštva, pa ja mislim da ja zaista se strašno divim ljudima koji uspevaju da žive živote, da čine dobro i da postižu određeni stvari živeći sa nekim bolestima fizičkim. Koji ih onako dosta, kako bih rekao, koji predstavljaju veliki zdravstveni izazov. Znači, imala sam prilike tako da upoznam te ljude i to je stvarno za svako divljenje, mislim. Jer ja mislim da svi mi koji smo ono relativno kao zdravi pa nešto te pogodi bilo kakva stvar, ono kao ukočiste u leđima, evo, na 3 meseca, mislim, pa ne možeš da funkcionišeš, onda spoznaš zapravo šta je to, koliko košta osmeh takve osobe, koliko košta, kako reka, svako postignuće takve osobe, koliko je to zaista jedno, nema šta, to je istinsko junaštvo. Svakoga dana, kako bih rekla, pogledati u novi dan sa tim, sa spoznajom, mislim, da će te boleti, da ćeš imati neke druge, mislim, probleme, izazove, tako da su meni su lično ti ljudi uvek onako nekako izazivali možda i najviše tog svakodnevnog, kaj da kažemo, divljenja. I da pre poslednjeg ovog pitanja o terminima sreće ili radosti, sad se setih da sam i to propustio, sa obzirom imate 3 ćerke, a sad smo govorili o odnosu vas i vašeg supruga, šta bi vaš savjet bio vašim ćerkama, kako da se oni zagledaju pravog čoveka i kako da ta zagledanost traje i da se uveća? Pa, mislim, ja mislim da će one to bolje nekako da shvate, mislim, ono sve nego dosta ljudi iz naše generacije. I mislim da se to svodi na ono što sam rekla kao na početku, na zapravo to upoznavanje sebe. Da sebi nekako što više i što preciznije definišu ko su one i čemu one zapravo teže i da u tome budu iskrene, mislim. I da onda svakim sa kojim ulaze u bilo kakav, mislim, odnos, bilo da je taj odnos prijateljski i tako dalje, da nikada zapravo ne odustaju od te iskrenosti. Ja sam ovo, ja ovo mislim, ja ovo osjećam i tako dalje. Mnogo je važno zbog toga baš da decu emocionalno opismenjavamo. Da oni razumeju, da prepoznaju šta je to što zapravo osjećaju, kud vodi to što misle i tako dalje. Ja mislim da ona u tom pogledu dosta dobro, mislim, vladaju time.
Mislim da vladaju ti možda i bolje nego mi, jer one su mogle sa nama da razgovaraju dosta o tome, a Ivan i ja smo pripravili generaciju koje baš i nisu mogli sa svojim roditeljima da razgovaraju o tome, pa smo to onako nekako više kompenzovali čitanjem. Znači, nas su pisci i književno su zapravo i knjige učili tome, a naša deca imaju tu nekakvu razmjenu koju možemo međusobno odlučiti jedni od drugih, i mi od njih i oni od nas, i vrlo često, mislim, oni nama daju neki savjet. Znači, ne ono kao ja njima kao da, nego bukvalno nađemo se u situaciji da neka od njih tri sedne preko puta nas i popriča s nama, mislim, i otvori ti nekakve ono otprilike, ti budeš, brate, mislim, vidi ovo, čovječe, mislim, ko bi rekao, mislim. Tako da, ali mislim da je to upoznavanje sebe i ta iskrenost i ta, kako bih rekla, odvažnost da komuniciraš ono što ti jesi. Da je to zapravo najvažnije u bilo kom odnosu u životu. Nas ni Bog ne želi sa maskom. Mm. Ne želi kad mi stanemo ispred njega da budemo ovakvi ili onakvi. Mi budemo mi, brate, mislim. I to je ono što, kako bih rekla, što ti onda neophodno, mislim, i u održavanju bilo kakvih odnosa u porodici. Bolje je da se ljudi, po mom mišljenju, posvađaju i da kažu jednom drugom što misle, nego da ćute i guraju po tepih i da, mislim, da ne komuniciraju to što misle i što osjećaju i tako dalje, dok se to ne nakupi do tačke nepodnošljivosti i međusobnog prezrenja, mislim. Mislim da je čak mnogo zdravije, kako bih rekla, ono što je govorio pokojni vladika Milutin, koji je nas dvoje venčao. Mislim, on je uvijek govorio, deco, mnogo je važan jak razgovor. Mm. To sam upotrekao, jak razgovor. Jak razgovor je iskren razgovor. Mislim, nemojte nikada, uvijek nam je to govorio, nemojte nikada kriti ništa jedno od drugog. Znači, to je ključno, znači. Ovo mislim, ovo osjećam, ajde da pričamo sad o tome, mislim. I pošto, mislim, verujem da se te stvari uče po modelu, mislim da su to verovatno i one onda učile po modelu, mislim, ono što kaže u našoj kući baš i nismo nešto bili ono čutljivi i taktični, mislim, tu niko, vrlo smo temperamentni, mislim, oko iznošenja toga šta mislim, i neprekidno nešto pričamo o svojim osjećanjima, tako da mislim da će one oko toga, da su te neke veštine valjda stekle, mislim. Poslednje moje pitanje se tiče sreće ili radosti. Kako vidite te termine? Pa, mislim, ja sreću kao doživljavam kao neki, ajde kažemo, psihološki možda termin, ne znam ja. Radost više kao duhovni. I ja, iskreno rečeno, ja sam po prirodi jedna prilično melanholična osoba. Znači, nisam baš ono kao nešto kao srećna i vedra osoba. Ne mogu to da kažem za sebe, stvarno. Ali mogu da posvedočim da sam više puta u životu bila radosna. To je stvarno kada te ozari nekakva duhovna radost. I to je, po mom mišljenju, mnogo, mnogo, kako bih rekla, dublje osjećanje. Dublja je nekako i reč, mislim. Sreća mi je malo onako kao to, kao malo priče osjećanje. I ja stvarno, ne znam, ja nekako, čini mi se, baš i nisam tip za sreću. Ja sam pre možda, ako bi morala da definišem osjećanje koje je meni najbliže, moje neko osjećanje života, to bi verovatno bila radosna tuga. Mm. To je to neko, kako bi rekao, paradoksalno osjećanje koje možda i najbolje opisuje život. Jer i u trenutku najveće radosti čovjek, kako bih rekla, u toj radosti vidi seme smrti, mislim, seme prolaznosti. Kroz koju treba proći, koju treba istršati, treba je preneti tamo do kraja, mislim, ono. Tako da je to, definitivno, ajde da kažemo, kao ja, evo ja sad tebi sve modifikujem tvoje termine, ali definitivno kao radosna tuga, a između sreće i radosti sigurno radost. Meni sviđa taj termin, Čmeman pisao o tome, odlično. Da, odličan termin, odličan. Monja, hvala vam puno. Eto, čekamo miševe na mostu, tako nisam pogrešio naslov. Pa jeste, da, nadamo se da će nam mi miševi da izmile iz tih svojih rupa i da će prestati da me maltretiraju. I
da ću da ih napišem na kraju. Odlično. I čekamo Lazarov put. Pa evo, to je film, bit će, znači, distribucija filmu počinje u septembru ovaj sledeće godine. Tako smo nekako napravili plan sa distributerom, zato što će biti čitav niz ovaj, i domaći filmove i tako dalje do tog trenutka, ovaj, koji su već nekako ranije ovaj, bukirali termine. Tako da je nas zapao taj, ali mislim da to je jedan lep ovaj, jesenji, onako, početak jesenja na termin bioskopu. I, ovaj, i mislim da će to biti jedno zanimljivo bioskopsko iskustvo, sigurno za ljude koji budu gledali, jer je to jedan film koga je teško smestiti u neku, kako bi rekao, postojeću nišu srpske kinematografije. Nekako je specifičan i narativ u pitanju, je specifična i estetika i mislim da će biti veoma zanimljivo. Fino, pratit ćemo se kao i do sada. Da, hvala ti puno.